na Facebook se pravi pući više. Čekaj, Zoki, svi se Ove ti antenu koviće ne valja. koji jebe. Ja napadam. Gurem ja crevo, ti me gureš crevo, pa pivo neće valjati, bog ti viš da nema pene. A si ga gurno svaki. Moje ima ovo. To iza prostate gurnem, znaš da ne peni. Ovo znaš 450. Samo da znaš da Jebote, moj vas se naskupio sam 5 buradi. Znači, da je rekao 3 mi bi došli, ej. evo, ja sad Svaka čast. Ovo je tvoja, brate, pena. Ej ti. Šta je? Pa koliko daj da podelimo, je? Što ti stavi? Nemoj samo. Ja pali, to će sutra. Zoki, na vodi je skuplje. Na vodi je skuplje. 5 buradi To je treba ranije. Ali daj, ajde. To je treba ranije. Mogu ja platiti preko računa moj deo? Može, bada, fakture ćete biti spremni. Ne, ja spremam. Kalkulaciju uradim, ti im pošalješ. Ja ti uradiš svoju kalkulaciju, vam tamo na kraju ti ja platim preko tvog ovog. Ja ti platim preko tvog računa meni. I ja ti obradim kalkulaciju preko tvog računa, platim ti meni. Zoki, ono što se osvanuo u Facebooku neće biti ništa spravo Nemoj ovoga. Sale, molim, daći ti crazy flapera što? Ej, dva bakova je. Pecam za tebe sutra. Kad te bože... Sale, ovo ako izađe negde u javnost, pola će ostati bez devojaka, pola bez žena. Ej, Neki koji će bez žena. bio je na Facebooku, sad će na YouTube. Morim za Srbiju, ono, Za reprezentaciju. Ja uzam kalkulaciju i dobijem vas. Ozbiljno dobro, vas ispadnem i pokidem i rasturim i gubim. Daj Sale, svojim to. Ja je tako a Zoki u Bermuda. Sale, otiće ti baterija, Sale, čuvaj. Ivo na to. Kad pade mrak. Nemaš ti na filmu 32 fotke, ej, čovječe. Ovo je video, nije film. A čovjeka jebote. Ali na Facebooku kad izađe sa sve govorom i pričom i sistom. Je, to je bilo prošli put. Ja ću se tebe snima, ej. Čevora pala torba. Aj ljudi, zgovorimo, nema snimanja. Nemaj! Vrć, ajmo sad sve idemo petka. Ja vadim iz druge nekako čembrljak se nada. I onaj nije Od 48. 30 saratama, to je to. Neće niko Počinje drama. Joj, agonija. Jarko mumio viče na mene. Kako mu umreći? Umreći mi čak majke. Morat ću ga pokopiti. Nemam ni za sve, nemam za litijum. Litijum! Meni sad depresija pa litijum konzumira. Ja rekao, bravo, do subote da ih nema. Ja rekao, nema problem, Ljovlja. To sa šizo, okej, sa fremijom. Ja rekao, sam posla Stakić u Rudniku. Nisi, jesam, aha, i čedrama. A ja ih stvarno slika iđe sa posla, iđe sve među tijela stoji kući, da ih dadne njemu ujutru, ajoj. To je za te zadnje, ne staje štap, stela, sve, ja znam gdje, od ovoga, da nađe da bude. Neš. Jer kod tebe nije. Kod tebe pitam te, pa jest, pa lepo te pitam. Vidite u familiju tu. A zaključa auto, znaš, zaključa auto muru, nikad ne zaključa. Zaključa auto, kure, ćeš ti zaključati auto. Odluče ja auto, torbu, stelu i CTS-a. Sve, ajde u pičku mater. Što je s torbom bilo na moćošak? Pa i, da, to sam ti sad priznao. Šta se zove s torbom? Ništa majke. Kako malo drugo. Ništa majke. Ali vidiš linčevan, ja. Normalno čovjeka koji je ono, ovog tu što sad kuva pasio. Ulaziš u kadar, Zoki, tako da. Sale jebote, koji ti je. Zoki ima 3 posnimanja, A svaki su ubacili taj film u pičku materiju. Izvadimo odatle. Bićete u HD-u na YouTube. Ja sam dobivao na taj patent, nije pa, cijeli je bio, ali sam ga u patent. Moje je uglavnom kadar. Još lovi. I još se lovi. Darko je uveo
recesiju i bacala si dinget dok ne ovoliko ne svedeš. Koliko je ti frkao snimanja, što ti je koji? Ama, brate, on je normalno. Kakav frka je? Daj, si ti pališ on pati kuklada. Facebooka, šta Nije je? meni zbog žene, meni zbog mene. Ja mislim, Boga mi Zoki, pisat ćeš i YouTube-u pismo. Na paradresu. Dale, nemoj samo na onaj video, oni su Francuzi. Daj sisu da snimimo. Bati sisu da se igra. Brate, reći mi da ne su dobro. zašto si zvao da? Nemaš on zabaviti. Idemo okrene, uzme, pa promaši. Ovo je moj od brata govno, ovo, njegov tata. Zabaci za njim, pup, evo ga, op, priča si ga, da? Priča si. Kaže, nemoj, kaže, što ne dira? Ja pričam, kaže, s tobom, pričam s njim. Kolika žaba izvrta? Ne baš, ovako kažem, čopja ga, vata, ne, ja, hop, šta ne, s njim pričam, šta? A ti da, on ne. Ne ozlijedi ga, ne smije ozlijeđena riba. Dobro. Ti da, Kako on se ne. riba presamitila mi se vraća, reku, Boga mi Što tebi prva neko potrebu. pecu podmorku, majke ti? Čovjek zna ceo život peca, basa ti ga stavio u ove petlićeve kadete. Vidi, tamo sam divni mjesto. Razumeš? Nije on mene stavio zašto hoće, nego zašto... Tu sam di sam. Primite ga u 4. rezervu. Nije da nije, a... Da bude u banju. Ne daj mu ni kratko majstvo. Jesi vidio? Berak, 4. stasija sljedeće godine. Ako se sad ne pokaže. Vidi ovako, sljedeće godine mi petimo prvo i drugo kola i onda mi dođemo. Petamo posle vas. Ja i moja ekipa. I ono A ti krene da mogu pada, kućke. klip nogom dočeka da je udario. Mogu